jedan sad za žuku. Zoki, spusti samo kuku. Izvolite, pomoćni vođe. Ne, mani se. Ja sam dežurna budala. Samo pare, pare, crni crak, fulagan. Inače, Sandi je rekao ljudi da ne zovu gada džabe maketka jer nema potrebno. Taj biznis ne zna niko bolje ni ovo. Ne znam, ja sam ko zna ovaj biznis bolje nego moja, sve sam sama stekla ko krade taj ima, ko rizikuje taj i dobija. Zofi! Ne zovu me za džabe kjetkama. Dobre. Sali je pacijenti klinike Schwarzwald. Ljudi! Su li ljudi, evo, što je ovo? Ja čitam pismo, dame i gospodo. Dragi zadrugari, veliki šef vam šalje novac za nedeljne troškove. Šest zadrugara treba da dobije 4000 dinara. 10 zadrugara treba da dobije 3000 dinara. I 18 zadrugara treba da dobije 2000 dinara. Vođa je taj koji će sad odmah odlučiti ko treba dobije koliko novaca i vođa mora razdeliti novac onako kako sam misli da treba. Napominjemo da je vođa obavezan da obrazloži podvoj budžeta, da se tačno mora znati vidjeti ko je zbog čega dobio koliko novca. Pozdrav, veliki šef. Nadam se da ste shvatili pismo šta znači tako.